Regionalna konferencija o trendovima u telekomunikacijama i medijima, što je nama najdraži, najkorisniji, važan poslov, najnovitiji? Pa mislim da je vrlo bitno da vodim račun o tom što se dešava na društvenim mrežama. Mislim da su to mediji budućnosti i ovde i u svetu. Oni s jedne strane donose nešto novo u smislu da je svako novinar, s druge strane donose jedan pristup demokratiji u uređivanju medija koji je vrlo bitan, naravno u zatvorenim društvima. Mislim da mi kao društvo imamo jako puno korisnika društvenih mreža, ali da i te kako treba još da naučimo kako da ih koristimo, naročito za ono što se zove pozitivna društvena mobilizacija, kako se društvene mreže sve više koriste u svetu. Šta mislite, smo na dobrom putu da to naučimo ili još uvek mnogo toga? Pa mislim, čim shvatamo da treba nešto da naučimo, dobro smo putu, a svako ima još mnogo naučila. Koliko vi koristite društvene mreže i u kojoj svrhi? Pa, dosta. Moja nevladina organizacija se oglašava preko društvenih mreža, ima stranicu sa preko 25.000 lajkova. S druge strane, ja privatno koristim društvene mreže, baš privatno pokušam da odvojim privatno i poslovno u tom nekom smetu i mislim da to neki put koji vam garantuje da nećete baš po ceo dan provesti na tabletu prčkajući. Ste rekli 25.000 lajkova. Koliko čovjek može da veruje lajkovima? Pa ne mnogo. Mislim da je ono što je bitno i pogotovo kada posmatrate društvenu mobilizaciju u svetu, mislim su lajkovi neki lagan način da vi operete svoju savez, da osunete neku društvenu pojavu, da podržite neku drugu društvenu pojavu, ali to vodi ka nečemu što se zove kliktivizam. To je jedna pojava u svetu koju ste imali recimo 2012. sa onom čuvenom kampanjom Kony protiv jednog zaista zlog čoveka u Africi koji ne znam koliko ima, nekoliko miliona lajkova, nekoliko miliona dolara, ali se ništa u suštini nije promenilo. Pa ono što treba se promeniti, uvek se menja u pravom svetu. No, društvene mreže i digitalni mediji jesu važni i oni jesu način da se dođe do velikog broja ljudi, ali ukoliko nešto hoćete da uradite, morate da uradite peške i u pravom svetu.